Na današnji dan, inače 1805. Brdo Ivankovac, pored Ćuprije, tu se desila velika, jedna od najvećih bitaka iz prvog srpskog ustanka, gde su Srbi porazili prvi put tursku vojsku, regularnu tursku vojsku, dakle ne baš i bozuk, nego regularnu tursku vojsku. Neki 2000 Srba se čitav dan nosilo sa nekih 20 pa i više hiljada Turaka, dok Karađorđe nije došlo sa još 4000 Srba i rešio, alo rat, drasko, zdravo se ne. Znao sam vas, isključi momentalno, ali evo upravo ova tema o čemu pričam sada. Sećaš kako sam ti poslao onu budaletinu što ti piše nešto da si NATO, četno, titoistička, komunjara, Da, ispao sam čak i titoistička komunjara, da, četnička da, komunjara. A ne, mislim, to je potpuno komično, sad sam uhvatio samo ovih poslednjih, recimo minut što si pričao, pa nema možda ceo kontekst, jer morao sam momentalno da se udaljim, ali mislim, čini mi se da pričaš upravo o takvom nekom apsurdnom mentalitetu. Potpuno, apsurdno. Da si bio na toj temi, da. A ona tema koju smo ranije bili načeli, mislim, to je valjda svima jasno, dakle, neki znam i lično, znači, što se tiče ove apologije, kolaboracije, su to po pravilu deca komunizma i to nema nikakvog pitanja, jer, mislim, upravo govorimo o onoj povlašćenoj klasi u real socijalizmu, dakle, ne govorimo o nekome koje je bio na liniji tih nekih levih ideja, radikalnih, šta god, već upravo onome što je bila devijacija od toga, još od onih ekonomskih reformi 60-ih i posle još više i tako dalje. I to je izrodilo jednu potrebu za statusom, za nekim kompleksom niže vrednosti koji je divljao i tako dalje. Mislim da tu negde lociram, kako da kažem, ispravnu bolest. Da. Sasvim sigurno. Ali tu ne može se pobegne od toga, znaš, to je paradoks jedan koji se kod nas stalno vrti. Srbi vole, možda Srbi od sebi vole da misle drugačije, ali Srbi se nabijaju uvek uz vlast. Iz nekog razloga Srbi najviše vole da budu uz vlast i to je naša bolest, to ne možemo rešimo nikad, taj problem, i to je to. Znaš. Ne, to je definitivno, mislim, taj... Jel to peše kod Đure Jakšića bilo ono ispevanje za pandursku Srbiju i tako dalje, ali to je... A to, Srbija, pandurska si bila, pandurska ćeš ostati, tako je govorio Đure Jakšić. Upravo tako, popovska i pandurska, mislim, pošto se oni sa popovima kačio, kao što nam je poznato od pre 10 godina kad su mu isterivali tamo bistu i šta ja znam. Ali mi smo inače Paraćud pokrenuli upravo na njegov datum rođenja, datum kad je Svetozar Marković pokrenuo Glas javnosti na dan ustanka u Bosni u Hrvatskoj, ali nije to sad bitno, nego hteo sam da naglasim samo što je ovde je taj apsurdni moment, je moment u kom su ti crveni buržuji 80-ih godina, dakle deca crvenih buržuja, deca ili tako generala, kao što imamo sa ove liberalne strane, tako da kažemo građanske, pravašku javnost, ako smo imali i desnu varijantu, ali potpuno ista klasa je u pitanju, gde se krenulo sa, ne znam, sa kukanjem o komunističkim zločinima i tako dalje. Imamo u Hrvatskoj potpuno iste primere, imamo primere, mislim, Slobodan Praljak je sin, ne znam, najzloglasnijeg udbaša u to vreme i tako dalje, da ne pričamo o Tuđmanu i tako dalje, ali ovde se krenulo. To su poznate one tribine gde, recimo, ne znam, Lepčić pričao o mudrosti Ljotića, pa su tu Bjelica, Pajkić, pa su tu u pitanju potpuno neki frikovi na javnoj sceni koji su svi iz komunističkog šenjela i ne znam kome oni imaju pravo da pričaju. Pa, potpuno apsurdna situacija. Ali, eto, to je bilo nešto što je, to je nešto što se desilo. Tako da nije samo... Naravno da jeste zapravo pitanje konformizma i stajanja uz vlast i uz UDBA, u stvari koje je kontinuitet sve vreme. Ali ta jedna zamena teza jeste vrlo impresivna i groteskna. Ta zamena teza, međutim, strategija preživljavanja. Pazi, to ćeš da vidiš. Najbolje se vidi ta strategija preživljavanja kod Vučića danas. Dakle, Vučić je odabrao neke kadrove Demokratske stranke, poput Vesića, poput... Ove, kako se zove,
Krleta, Jelene, Trivan, je tako zove. Najbolji čovjek u Srbiji, ja moram stvarno tu distinkciju uvijek da mu odam, ja ne znam kako je. I da je jedan, vrlo oštra konkurencija danas. Možda viš koliko ih, ja kad čujem neke njihove izjave i kad čitam neke njihove izjave, mene je ladna voda obliva, znači ne mogu ti opišem. Ne mogu da verujem da ljudi mogu da izgovore takve gluposti, ali dobro, šta se radi. E, međutim, ti imaš tu taj fazon, oni koji nisu izabrani od Vučića, oni su danas protivnici Vučića. Da je Vučić hteo da pomazi Biljanu Srbljanović, da je da neke benefite, znaš, za ono što radi, da je hteo da uzme bilo koga od njih, boći Basaru, boći bilo koga, znaš, da izvuče nekog od tih drugosrbijanaca, možda zašto da ne i ovog Jugoslava Ćosića, i da ih je preveo u svoju ekipu, oni bi bili zadovoljni. Oni su protivnici Vučića zato što nisu Vesići, Trivanke, Krle i tako dalje, što nisu izabrani. I to samo tako treba razumeti, njih uopšte ne treba shvatati preterano ozbiljno. Ja se sećam sad, ti si mlad... Da ne pričam, ne znam da li sam ovo pričao nekada u programu, ali 79. godine sam, sticajem okolnosti koje sad ovdje ne bi razglabao, dolazio na programski savjet. Dakle, programski savjet je bilo jedno telo koje je bila zamena za cenzuru i tu su filmovi dolazili na preglede gdje su to gledali, jeli, društveno-politički radnici i davali odobrenje da film ide u distribuciju ili da ne ide. I zatekao sam se baš, dakle, bio sam među prvih 30-ak ljudi koji su vidjeli film Dečko koji obeća. Scenaristi su bili Tirke i Pajkić. A tu su bili između ostalih sedeo Rodoljub Čolaković, Branko Pešić, Kusovac, Nikola Kusovac, potonji kustos Narodnog muzeja i Tirke, naravno. Film se završava, izlazi Kusovac. Pazi, to je ona druga generacija komunista za koje je komunizam već strategija preživljavanja. Ne revolucija, ne borba, nego način da se etabliraju. I Kusovac istrese, taj film je stran našim opredeljenjima, ne valja ništa i tako dalje i tako dalje. Onda izađe Tirke pa kaže, ja sam pisao scenariju, a sad kad to vidim na ekranu, to nije ono što smo mi hteli. I tako dalje, i tako dalje, i tu se onda Ročko Čolaković sa mesta, ne izlazeći napred da priča, nego sa mesta onako, bio je vrlo autoritativan, iako je među komunistima postojao neki gospodin, to je bio Rođa Čolaković. I kaže, pustite ovu decu, mi smo imali svoj svet, živeli smo kako smo znali, oni danas imaju pravo na neki svoj svet, i to je to. Onda opet izlazi Kusovac, pa kao nisam, ja mislio da je film loš, daleko od toga, film je dobar. Onda izlazi i Tirke ponovo, pa kao, ne, nisam mislio ništa. Znači, ovaj im kaže levo, oni viču levo, ovaj im kaže desno, to je strategija preživljavanja. Ročko je baš primjer te, kako da kažem, starije malo generacije koja je stvarno imala autoritet pred tim kefecima, ovaj, u svakom smislu. U svakom smislu. Ali, jel znate, recimo, što se tiče ove drugosrbijanske elite, jedan veliki mit koji se perpetuira u javnosti je priča da je Lazar Stojanović, pokojni Lazar Stojanović, da je on završio u zatvoru zbog filma Plastični Isus. Međutim, koliko je meni poznato sad, ne znam, možda sam dobio krive informacije, ali on je otišao u zatvor zato što je, to se još se i pominje, recimo Pajkić voli da kaže da su vodili studenta u lancima, tako nešto. Koliko je meni poznato, on je došao zapravo u JNA i bio mu je nadređeni oficir Vuko Bradović, potom nije tako vođa socijaldemokratije. Pokojni on, da. I tako dalje. I ovaj Vuko Bradović je znao, jel tako, pozadinu Laze Stojanovića, onda ga je pitao, krenuo nešto da pljuje Tita, recimo, i onda Laze Stojanović je tu osetio slobodno i tako dalje. I naravno odmah su ga ukapsili zbog toga, ali mislim da se oko tog incidenta pravi jedna ta mučenička hagiografija i tako dalje, mislim... Da, to sad, ja znam čoveka... Ja je čak i ne doživljam kao da kažemo totalitarno, mada i taj sam termin je dosta sumnjiv, ali čak ne na nivou ovih drugih real socijalističkih zemalja, doživljam je kao onako jednu... A da kažemo, ne znam,
bonapartističku socijaldemokratiju, tako, imalo je, prosto imalo je malo ovaj konsolidovaniji, stabilniji, da, kontrolisaniji politički život, ali u principu nije uporediva, ne znam, sa Poljskom tog vremena, s Bugarskom Todora Živkova, da ne kažem Čaušeskuom ili tako nešto, da nema poređenja uopšte, nema paralele. Nema paralela, ali se našla paralela. Ti vidiš da danas postoji strahovita literatura o komunističkim zločinima. Poslednje što ide su neki intervjui sa Ratkom Draževićem, koji su vrlo sumnjivog porekla i tako, koji izlaze tu. Mnogo je podmetačina u toj antikomunističkoj priči danas. Međutim, meni je to svanulo, pa relativno sam ator bio, da ona količina uvlačenja u dupe komunistima jednog dana mora da rezultira velikom lažju, da se operu oni koji su se uvlačili u dupe. Morat će mnogo velika laž da bude. Isti mentalitet je u pitanju i isti je izvor u pitanju, zar ne? Mislim, da se nisu toliko uvlačili u dupe, ne bi morali posle toliko se peru, i to je ta priča. I ne samo što ne bi morali se peru, nego sve vreme mi se čini da Budba u tome ima ulogu, da ona deli i ono što je bilo prethodno, ono što je bilo potanje, da sve vreme je neko zapravo u rukama obaveštajne službe i da radi njoj na ruku. Kad je treba komunizam, onda je komunizam, kad je treba antikomunizam, onda je antikomunizam, ali isti ljudi su u pitanju, mislim da nije slučajno što isti ljudi u pitanju. Uopšte nije slučajno i veoma je, kako bi ti rekao, providno. Veoma je providno. Ja sam imao drugare, ti si mlad da bi to gledao u realnom vremenu. Ja sam imao drugare koji su me silovali komunizmom, a posle su me silovali nacionalizmom, preko kad su ušli u SPO, a posle toga su me silovali demokratijom. Ja sam se smrzo kad sam vidio Žiku Kovačevića, komunističkog gradonačelnika Beograda, jednog rigidnog komunistu, kad sam ga video da je osvanuo on, Latinka Perović, Gorica Mojović, da su Gorica Mojović, koja je bila ober komunista, da su osvanuli u nekoj građanskoj priči, ja sam se zaledio kad sam video kako menjaju dresove. Evo, vidi Milane, ja sam pomenuo u svom nekom, svojoj nekoj skorijoj objavi sad na Panadžuru, pomenuo sam zapravo jedan, ovo više navodim zbog naslova nego zbog same priče, ali si me podsjetio sa Latinkom Perović. Naslov je sjajan, zove se Konstante konvertitstva. Objavila je tu knjigu jedna izuzetna istoričarka, živi u Holandiji, Mira Bogdanović, i govori zapravo, ali čak mnogo bitnije te priče o tome kako je CIA napisala Đilasovu Novu klasu i tako dalje, kako je napisana tamo u Hoover institutu u Americi, još bitnije od toga je predgovor koji govori o istoriji objavljivanja te knjige, odnosno kako su svojim siledžijskim bahatim ponašanjem Latinka Perović i Aleksa Đilas, koji navodno nisu na istim političkim pozicijama, kao ona je nešto, ona je liberal, on je kao neki nacionalista, šta ja znam, izrazi, naravno Nebojša Popov i tako dalje, kako su pokušavali da spreče godinama objavljivanje te knjige, kako su napadali Miru Bogdanović, koja čak nije ni nešto posebno politički angažovana, ona je, da kažemo, neka socijaldemokratkinja, šta ja znam, ali ona uopšte nije navikla na to, recimo, ona govori na nekim zanimljivim mestima, recimo kada je držala predavanja u Zagrebu oko te knjige, ona kaže: ja uopšte nisam shvatila, dođem ovde na naučni skup neki i vidim, ljudi mi pričaju kao posle seminara, pričaju mi na kafi šta oni zameraju knjizi, kako im ne valja knjiga koju su predstavljali, a tokom predavanja oni samo to hvale. Ja kažu, uopšte mi nije bilo jasno, zašto naravno ne razume ceo mentalitet koji ide uz to, da mora da se hvali kolega, da postoji taj neki vrlo jadni, čoporativni mentalitet jedne iskompleksirane buržoazije, kompradorske buržoazije koja postoji ovde, koja je slugeranska, koja prosto ima taj nivo razmišljanja. Tako je. I to je pitanje, recimo, sa Latinkom Perović, koja je, šta nije bila sve, ona i danas, recimo, šta je napisala na onu željenu i neželjenu elitu. Ja sam se, igrom slučaja, sam se bavio dosta srpskim socijalistima 19. veka, pa mi ona bila jedna od vodeće literature. Ja ne mogu da verujem kad vidim da ona piše danas da je Svetozar Marković preteča srpskog šovinizma, pa je Dubravka Stojanović tu evocira i tako dalje. Zapravo, kad čitate šta je pisala 70-ih, 80-ih godina, zapravo dosta ozbiljne studije, nije uopšte to problematično meni, bila je ona istoričarka i tamo da ne po obrazovanju, ali nema veze. Ali ona piše vrlo korektno tamo, ali danas iz ideoloških propagandnih razloga to mora da se ocrni. Znaš kako se kaže, to su ti ljudi kao kanarinci, u koji god kavez ga staviš, on sve jedno peva.
kad su u komunističkom kavezu, oni pevaju, druže, Tito, mi ti se kunemo. Kad ih prebaciš u neki drugi kavez, oni opet pevaju. Nema problema, samo dok stiže zrnelje da se jede, dotle će se pevati. To su slabi karakteri, pre sve. Koliko para, toliko muzike. Koliko para, toliko muzike, to je ta strategija preživljavanja koju Srbi stalno preskaču. Srbi misle da se ljudi opredeljuju na osnovu uverenja, a ne na osnovu strategije preživljavanja. To je ozbiljna greška. A srpska stvarnost je obratna, mislim, potpuno obratna. Nije mi jasno samo kako čovjek koji se danas učlanjuje u SNS da bi dobio posao, veruje da tamo negde na visinama društva postoji neka Dubravka Stojanović, naravno ona možda i nije dobar primer, neka Latinka Perović, neko drugi koji je spreman da strada za ideje. Ti, znaš, se učlanjuješ da bi preživeo u SNS, a ne kapiraš da i onaj ko je univerzitetski profesor isto to radi. Sećaš se kad je pre par godina Vučić izneo spisak, da li ima i par godina, 650 intelektualaca koji ga podržavaju. Sećam se, kako da ne. Može se kladiš da je od tih 650, 640 podržavalo sve redom pre Vučića. Definitivno. Eto, to ti je priča o našim karakterima. E, inače, samo jedna zanimljivost, pošto mislim da to drugosrbijanci nisu upoznati sa time, pošto nije toliko izneto u javnost, ali Latinka Perović, ona uopšte nije protiv Vučića, ona čak ima neku ideološku apologiju, pošto mislim da je ona iz Obrenovićevske porodice, da je ona imala neku izjavu u jednom trenutku, još davno, 2014. ona je sad izlatnula, evo ona, mislim da, koliko ja čujem, bar po nekim pričama, da nije čak ni sposobna za neki naročno smislen razgovor, ali tada, recimo, 2014. ona imala neku priču da je to ipak nastavljanje Đinđićevog programa i tako dalje, ali to ljudima nije toliko poznato, ali nema veze, interesantan podatak. Uopšte interesantna je ta ekipa među drugosrbijancima koja je prešla u SNS, to je također interesantna grupa. Ali dobro, to je druga, to je recimo Jelena Milić i šta ja znam. Dobro, da, da, da. Ajde čak i Luković, on ima više neku kao humorističku ulogu, neke dvorske lude u javnosti. Ili makar, da, makar lude ako ništa drugo, da. Kako? Makar luda, ako nije dvorska, ono bar luda, da. Da, on ume kao čak i duhovito, ako i vulgar. Ume. Jelena Milić ili ne znam. Od silne duhovitosti ne pojavljuje se nigde po gradu. Ne sme se pojavi nigde po gradu. Ne, ja sam čuo da je on zloglasan po Kukavičluku i tako da ja sam imao priliku i upoznao da razgovaram s njim još pre nekih tako 9 godina, ne mogu da se setim više, ali sam čuo da se ne pojavljuje nigde da ima. Nigde, nema veze. Nema ostalu braću, znaš, da je tu sa ostalom braćom lako bi mu bilo nego je sam, znaš. Ali ima još gori primjera što se tiče drugosrbijanca, mislim, Jelena Milić, ona je čini mi se supruga ovog Milića, što je bila je supruga policajca ovog Nenada Milića, što je bio Kočede. Nenad, kako se zove, jel tako beš? Ja mislim da je Nenad Milić, Kočede je bio, bivši pandur. Jeste, Kočede, tako je, da. Jeste, ali pazi, tu ima i ovih, vidiš kako je, ne znam, si obratio pažnju na ovaj posljednji Antonićev tekst, kako su skočili na njega, kako su ga izvređali. Pakosno. Ja mogu da razumem da te izvređaju ljudi koji su spremni... Antonića? Da. Ali Antonić je iz te iste priče. Dakle, recimo, ima jedan dobar tekst koji govori o tome kako je... Čak je to možda zapravo i Antonićev tekst, nisam siguran, ali pojavio se početkom 2000-ih u vremenu koji vidi nastanak druge Srbije, zapravo, iako, ono, dakle, ne ono Beogradski krug 92. šta ja znam, nego u zapravo raspravi u kojoj su pre svega učestvovali Stanko Cerović i Srđa Popović, 2002. negde. I da su se tada, recimo, Antonić i Vukadinović, koji su bili, dakle, proto-dosovska inteligencija... To je tačno, oni su lutali u tom trenutku, da. Nisam vas čuo, Milone. Kažem, oni su lutali u tom trenutku, nisu dobro odabrali u to doba, da. Ali, evo, recimo, pitanje je... Recimo Basara, koji je nakon što mu se završio mandat ambasadora na Kipru, postao nekakav apostol druge Srbije. Inače, ima zanimljiv članak Antonić, gde on njega ispeva, mada je dobro, ja mislim da je Basara malo i zajeban, tako što je ovdje tako otvorenije. Slobodno reci, naši smo. Ja mislim da je onako Basara malo i zajeban, to nema veze, Antonić na jedno mesto ukazuje, ono, čovjek je ikona druge Srbije, to je stvarno tačno, oni njega obožavaju, ona kolumna u... Danas, onda i meni je nekad onako duhovito da pročitam, ali oni kažu, onako, puno se u njega čovjek ima, on se zaklinje da je on neki krajnji konzervativac i tako dalje, da je, ne znam, genonovac, šta ja znam, ali tada je, recimo, Basara početkom 2000-ih govorio
dobro, sramota nas je srpski zločin, ali nismo mi jedini krivi, tako nešto. Ja se, tu se već, tu, ne mogu da sadim čiji je tekst, moram da ga nađem, u vremenu je iz početka 2000-ih, koji tu konstatuje jedan razdor među zapravo ekipom, koja je ista ekipa, koja je ekipa intelektualaca koji su bili se šta bi? Da možda nas je zrpio baš, da mi smo mi jedini krivi, tako da se tu se već tu. Rastko, slabo te čujem, nešto se promenilo u tvom mikrofonu ili oko. Halo, halo, ja se čujemo. Sad je okej, okay, da. E, u redu, da, dakle, ne mogu da sedim samo gde sam stao. Pričali smo o Basar i kako je Slobodan Antonić nešto pisao o njemu, o tome smo razgovarali. Da, samo što je poenta teksta, možda sam previše odišao u detalje, ali poenta je po meni, ne po Antoniću, nego po ono šta je moje tumačenje, ne samo tog teksta, nego uopšte konteksta o kom govorimo, da postoji ta srpska inteligencija koja je najnepoštenija klasa u društvu i koja je bila plaćena od SAD tada i koja je kasnije došla do svojih sukoba po stranačkim linijama DS, DSS, ali svakako DOS je u pitanju. I prosto njihove međusobne razlike su zaista... Mi smo imali, znaš kako, mi smo imali još od 19. veka kako se zapravo rodila druga Srbija. Mi smo još od 19. veka imali ljude, pa i početkom 20. poput Čedomilja, Mijatovića, poput kasnije Jovana Skerlića, u čijoj kući se govorio francuski jer je srpski bio primitivan jezik i tako dalje. A najviše na svetu je volio da ocenjuje literaturu na srpskom, na jednom primitivnom jeziku. Znaš. To je bilo skorevictvo. Međutim, druga Srbija se rodila onog trenutka kad su oni shvatili u komunizmu da može karijera da se napravi na borbi protiv srpskog nacionalizma. Tek tu je potekla lova za to. Tek tu su potekle karijere. Ono što sam upravo pominjao malo pre, izvini što te prekidam. Kaži. Upravo ono što sam pominjao malo pre, dakle, mislim da se crvena buržoazija da imala ta dva izdanka gde je jedan većinski zapravo onaj koji je bilo, ne znam, ova magi iz EKV i šta ja znam, koja je bila, da kažemo, liberalna urbana s kojom se nešto identifikuje, mada zapravo magija je bila ekstremno desno u intervjuima, to je neprijatno ovima iz građanstva, ali potpuno ista priča zapravo. S druge strane imaš Pajkića, imaš, sad mi beže primjeri, znaš, ali ima ih mnogo, neke ih i lično znam koji su u tom, prosto u tom nekom umetničkom svetu, akademijskom svetu, što ja znam, ali zapravo koren je isti i sve vreme je u pitanju kompleks interiornosti. Evo recimo ja, ako imam i neko negativno mišljenje o četnicima, ovde imamo pitanje neke kolaborantske priče koja nikad nije postojala zapravo razvijena u srpskom narodu, koliko je imao JNP zbor, koliko je imao pre rata, imao je nešto 1%, 2%, između 1 i 2%. Da. To je potpuno odnovljeno kao neka moda među crvenom buržoazijom 70-ih, 80-ih godina, u recimo narodskom svetu filma, ima tu mnogo primera u tim nekim stranim kulturnim centrima koje je radio, pa se neko povezao sa Španijom, pa neko, ima tu svašta, jer Dragoš Kalajić recimo. Dragoš Kalajić je tipičan primjer crvenog buržuja, koliko ima narodnih heroja u porodici, tako da, ali... Razumeš o čemu govorim? Imaš kako da ne, odlično razumem. Ja to gledao, ti to znaš iz priče, ja sam te stvari gledao, za mene Dragoš Kalajić relativno skoro umro, a umro je kad si ti imao 10 godina, mislim... Hoću ti kažem kako sam ja to, ja sam prošao kroz to. Ja sam gledao šta se dešava sa ljudima i kako se stvari okreću. Kako se prilagođavaju takozvanoj čantri. Ti sad ne znaš šta je čantra. Čantra je ona kožna torba koju nose kvitari na pijaci pa u nju stavljaju ono što naplate seljacima. E sad u centru političkog života, da li je on komunistički, da li je bilo koji drugi, potpuno sve jedno, postoji jedna čantra ili ćup sa zlatom, kako god hoćeš. I onda je pitanje strategije kako da iz tog ćupa nešto dobiješ. Jer ti kad pogledaš šta će da radi, evo pomenuo si Dragoša Kalajića. Vrlo prosto pitanje. Od čega je živio Dragoš Kalajić? Nije bio toliki slikar da je mogao da živi od slikanja. Evo primjer radi, ono, o koncu 90. godina on izigrava fašizam u Rimu, a zapravo je julovski kadar, njega Mira Marković sve vreme tamo progurava,
odmah nakon 5. oktobra on priča da je Koštunica neka varijanta, tako da kao ovo su prostačno članci na italijanskom jeziku, mogu i da se nađu i u prevodu i tako dalje, koje on piše kao tamo pri Raji i da intervjuje, šta ja znam, znači, mislim, konstante konvertitva, kako da kažem. Ili pitanje, od čega živi... U smislu nego je konstanta jedna, prosto konstanta je UDBA, to je ono što je zajedničko. Konstanta je savezna UDBA. To je konstanta, ne republička UDBA, savezna UDBA je konstanta. Ne, pa dobro, ali znamo da su srpska i hrvatska UDBA prosto u saglasju. Ne, to svakako, ja neki dan pominjah, ti to ne možeš da znaš. 91. godine su uhapšeni od strane Hrvata i muslimana, na jednoj strani Arkan od Hrvata, rat već počeo, pucnjava uveliko, a 92. je uhapšen Legija od muslimana. Ne, ali, pazi, što se Arkana tiče, njegov boravak u Zagrebu mi je vrlo poznati, kako je tamo ovaj... Pa to ti kažem, izašao je odmah. Isto se desilo i sa Legijom, samo što su ga... Vrlo prijateljski, vrlo srdačno i tako dalje. I Legija je prošao loše što su ga opeglali kad su uvatili, kad nisu znali ko je, čini su saznali ko je drugi tretman. Što znači, rat se nikada nije dogodio sa stanovišta UDBA, oni nisu bili u ratu. A jel znaš kako, Milan, evo iskreno nešto da kažem. Što se tiče ustaša, o kojima imam najnegativnije mišljenje, ali što se tiče onih ustaša koji recimo nisu radili za UDBA, ne znam, Vlada Kraljevića ili ovog pokojnog Petra Stipanića, imam mnogo veće poštovanje prema tome nego prema Tuđmanu, Gojku Šušku koji je bio udbaški emigrant. Tako da, ovi su ljudi bili fašisti, kvislinzi, izdajnici, ali su to bili zaista, nisu radili po zadacu, kako da kažem, ovaj... Ne, svakako su simpatični, ja pričam ovde, mnogi ljudi, pazi šta je bio Tuđman, Tito general. Pa bio je akademik i general, apsolutno, to je bio, ceo živ, bio je najetabliraniji, ne znam da li si video možda nekad, ima ona fotografija s kraja 60. kaže večeras imamo, ne znam, program sa akademikom iz Instituta za radničku povijest, Franjom Tuđmanom, tako da, 68, 69, tako nešto. A ima recimo i Srđe Popović koji, prema kome ja, iako je pripadao tom miljeu, mislim da je bio jedan od smislenijih u tom drugosrbijanskom krugu, bio je dosta informisan, bio je zapravo, pa ako i mutna faca, bio informisana faca, i on je recimo govorio, on je bio 82. istovremeno advokat i Ćosiću, i Tuđmanu, i Šešelju, i on je njima međusobno prenosio poruke. I to su vrlo interesantne ispovesti, imao knjigu o tome, zove se, kako čini mi se, one gorke suze posla, ima interesantnih tu. Kako da ne, on je vrlo zanimljiv bio, osim što je vrednostno problematičan, Srđa Popović nije bio uopšte ni glup, ni banalan, to je... Za razliku od ovog malog Srđe Popovića, što je sad, šta dobio je nešto na zapadu, znate ma kako, što... otporaš ovaj, bre, znam. Otporaš da. Ovaj, znam i što ne smem da pričam, ću ti to. Da, znamo o čemu govoriš. Pa, pazi, mi smo, cijela ta drugosrbijanska scena, to da završim samo, ona je nastala na tome što su njihovi roditelji i oni sami shvatili da na pljuvanju srpstva može da se zaradi položaj, neka parica, nešto, znaš. I to je zaista bilo, komunizam je počeo ozbiljno da posrće tamo od sredine 70-ih pa nadalje, je počeo vrlo ozbiljno posrće u smislu ponovo i da kažem, ajde, antisrpska histerija je počela da doživlja vrhunac u vreme Ivana Stambolića koji nije mogao da počne govor, a da ne kaže srpski nacionalizam nanosi štetu i tako dalje i tako dalje. Meni je to tad bilo neobično, jer ja srpski nacionalizam, sem onog Bećkovićevskog, nisam video nigde. On je prazan srpski nacionalizam, fraziranje. Ja nisam video egzistencijalno nisam nigde video srpski nacionalizam. I meni tad nije bilo jasno protiv čega se oni bore. Ali vidite, ja bih rekao da je upravo zbog toga što, za razliku recimo od Maspoka, od Hrvatskog proljeća, da što nije postojao srpski nacionalizam, da je, recimo po rečima, kako se zvao onaj direktor UDBA, što je posle vodio Univerzal, Ivan... kako beše, Strugar ili tako nešto, on je govorio kako je recimo Milošević bio oduševljen Lekinom sahranom i tako da je to iskoristio. Recimo u to vreme se dešavala ona hrvatska šutnja, gde recimo nije mogao da pisne niko je liberal, niko je nacionalista u Hrvatskoj za vreme Šuvara, tako da mislim da
nije priča jednostrana. Mislim da je kod same klase crveno-buržoaske u Srbiji da je došlo stvarno do kompleksa niže vrednosti koji se uglavnom izražavao kroz jedno liberalno ograđivanje od naroda, a u manjoj meri, ali i tekako prisutno je zapravo, se kroz neki fašizam koji nikada nije ni postojao, koji je tu postao. Mislim, fašizam je... Pa danas je boriti se protiv onoga što ne postoji, tu su svi pobednici. Znaš, tako je išla i borba protiv srpskog nacionalizma i protiv čega god hoćeš. Na kraju krajeva i u Hrvatskoj borba koja se vodila protiv Srba i ovoga ima nečeg duboko lažnog u sebi. Duboko lažnog, znaš, izmišljena opasnost. Ali ona je uvijek služila nekim stranim silama, ona je služila još u vreme Josipa Franka stranim silama i tako dalje, da se prikaže, da se napravi prosto žrtveno jagnje. Mislim, meni je to dosta bliska tema, jer sam poreklom Srbin iz Hrvatske, pa mi je ta tema interesantna i zanimala me prosto. Dobro si mi rekao da ne počnem sada pričam gluposti, jer ja sam, neka moja teza najozbiljnije ti kaže, ne znam koliko je Hrvatsku rat koštao. Znaš, ali za te pare koliko je košto rat, Hrvatska je mogla da asimiluje najmanje 50% Srba iz Hrvatske. Za te pare koliko je platila za rat. To je tako. Sve ima svoju cenu. 91. 95. Pa dobro, ali bilo je tih, jel znate ono iz 91. one reklame, ja mogu se sjetiti sad tih naslova, tih pesama, ono nešto domovino moja ili tako nešto, gdje kao onda oni pevaju nešto, pa onda recimo, pa znate da je u stvari i Danke Deutschland je zapravo komponovao ili napisao Srbin, ne znam, sad nisam siguran da li je iskreni Srbin. Ili recimo kada Tuđman dođe Arsenu Dediću i njegovoj ženi pa ih nešto ih zagrli pa kaže ovo su moji omiljeni Srbi, tako nešto, prosto postoje je taj jedan da. Arsenova žena Mađarica i njegova omiljena Srpkinja. Gabi Novak je Mađarica, ne veze. Tačno znamo o čemu se radi. Cela priča je toliko je to mutno, toliko je sve tu udrobljeno, toliko je tu napravljen jedan košmar potpuni. I sad mi nekoliko, da kažem, ajde mudri glava na svim stranama, ima pametnih ljudi, ne mogu to da raščivijaju. 30 godina kasnije i dalje vladaju stereotipi. Ja kad vidim decu koja su obučena u ustaške uniforme i kad vidim ovde bez Mozgoviće na Ravnoj Gori, one, znaš, kao opasne srpske četnike, sad dođe ih po 200-300. Gotovo, evo, prosto. Da vam dam jedan primer koji je po meni, evo, kaže se. Isto iz neke porodične istorije, pošto ja sam poreklom Srbin iz Hrvatske, ali imam i hrvatskog porekla. Recimo, ja sam slušao ceo život priču onu da je Sremski front bio genocid nad Srbima. Meni su ostali, znači ova cela generacija, da kažem, znači ne roditeljska, nego ona pre nje, dakle babe i dede. Ostali cela, s jedne strane generacije su ostali ratna siročad, jer je moj pradeda Hrvat poginuo na Sremskom frontu. Dakle, ma to je nemoguće. On je domobran i poginuo na Sremskom frontu. I prosto slušam stalno neke te priče idiotske, koje su svakog ugla idiotske. Čak nema to ni veze da li su tu ginuli samo Srbi ili ne, prosto nije Sremski front bio genocid nad Srbima. Ali mislim, razumete. Neki dan sam pričao o jednoj stvari, izvini, jasno uopšte, sad smo otišli na tu stranu, pa i da završimo tu temu, ali na Sutjesci su učestvovali dalmatinske brigade i bile su bukvalno iskasapljene. Polovina žrtava su bili Hrvati, ubici na Sutjesci. I sad nije jasno, ajde što mi se pravimo ludi, znaš, jer kod nas je teza, ovo, Tito je time hteo da pobije Srbe, znaš. Pa je sad glupo da kaže da je bilo i Hrvata. A Hrvati se isto na to primaju, to je bila njihova objektivno najveća borba u hrvatskoj istoriji, najveća bitka u hrvatskoj istoriji je bila bitka na Sutjesci. Ali oni to preskaču pogledom i sad tu su neke njihove druge nebitne bitke kroz istoriju i tako dalje. Znači, definitivno svi beže od tog nasljeđa. Ne, definitivno. Ja mogu da vam kažem, pošto sam često tamo u Zagrebu, mislim, nisam toliko ovih dana, ali ranije sam išao i po nekoliko puta nedeljno u nekim trenucima, ali mogu vam kažem, to je jako mračna država što se tiče te društvene klime. Klima je ekstremno desna, klima je, mislim, vidite u ostalom i sami, prosto to nije, samo to se kod nas koristi u neke dnevno političke svrhe, mislim, koriste i srpske i hrvatske elite da bi se sukobljavali oko toga, zapravo su... zapravo su uopšte ne sukobljavaju, pa da vam.
Oni to, zapravo vrlo lepo između sebe. Tiče. Pa se onda oni, ono, neki debili oko toga svađaju, zapravo znamo već kako to funkcioniše, ali tamo je strašno mračna klima što se tiče te historiografije. Dakle, mislim da je Kolinda pre neki dan dala neki intervju gde je pričala ono, o Blajburgu, o križnom putu, i pričala je kako su partizani bili nešto koljači Hrvata, ono je neverovatno potpuno, mislim, mene je, pošto stvarno imam polovinu hrvatskog porekla, mene je potpuno, onako sramota me potpuno, obzirom da su mi bili partizani i sa te i sa druge strane, tako da, ovaj... Potpuno razumem. To je dno. Dobro, to je tako valjda mora biti. Rasko, hoću završim polako emisiju. Pa, Sine, hvala ti, uživao sam u razgovoru, mnogo si pametan, nema veze, ti si mnogo pametan momak i sjajna je priča bila i molim te, nemoj da ti ovo bude posljednji put da se javljaš, vrlo pametno, lepo izlažeš misli. Šta studiraš, reci mi samo? Studiram političke nauke, bio sam ranije na istoriji. Šta ćeš ti na političkim naukama, onom zmijarniku? Udbaški najgori fakultet koji postoji. Kadrovi Udbaški, još u moje vreme Udba odvodila studente na zaposlenje. Znate šta je zanimljivo, što sada neki profesori, postoje profesori koji se recimo diče, ističu kako su antikomunisti i liberalni i kako nisu išli u Kumrovačku školu i tako dalje, mislim, vidiš po čoveku da je par excellence Udbaški kadar, samo malo onako, kako da kažem, malo sofisticiranije, ne tako na prvi pogled. Ja sam shvatio kako ćeš da poznaš među univerzitetskim profesorima, kako ćeš poznaš udbaški kadar. Izrazito antikomunistički. Po tome ću ga najpre poznati. Upravo. Bez zezanja ti kažem, to je prvi znak. Ono. Ako crkuće protiv komunista, onda je njihov. Mislim, ne, Boga. To ti je to. Važi, sinko, živi bio i čuvaj se, čujemo se. Hvala mnogo na ukazanom vremenu. Prijatno, sinko, zdravo. I... sad gotovo. No, aj pročitamo poruke koje su stigle sa...